Najbolja karlovačka i vojvođanska vina na sajmu u Lazarevcu, pa pre svega dobrodošli na ovu manifestaciju. Bolje vas našao, ja sam ovdje 6. put od prvog dana u ovoj celoj priči i ja sam zahvalan i Lazarevcu i opštini i organizatoru što je ovakvu lepu priču napravio. I verujte mi, ovo bi trebale i ostale opštine u zemlji Srbiji da prate, jer na ovaj način mi možemo vinsku kulturu i vinsku priču da širimo dalje i da vino bude na našim trpezama. Na kakva vina možemo naići na trpezi vinarije Aleksis Sremski Karlovac? Vidite, kod mene ima Riesling i ima Game, a onda zasladimo sa specijalitetom Sremskih Karlovaca, a to je Bermet. Baron Bermet, Aleks, po receptu porodice patrijarha Rajačića, iz 1863. godine, koja je dobila zlatnu medalju u Hamburgu, šta da vam kažem, jedna lepa priča, a u toj priči sam ja evropski, srpski i kraljevski šampion. Kažu da je Bermet jedan od najboljih. Da vam kažem, Bermet je jedan čudan napitak. U njemu se uživa. Bermet se žvaće, znači vino koje se žvaće. Senzori se nalaze u ustima koji mogu da osete lepotu tog napitka. Znači nije vino da bi se vi nalili, nego da bukvalno u njemu uživate. U Bermetu imate 23-4 začinske biljke, koja je svaka za sebe lekovita i interesantna i lepa. Znači, morate prići tom Bermetu posebno i uživati u... Da pokažemo gledalcima jednu flašu. Pa vidite ovako, evo, ovo je flaša Baron Bermet, ovo je izvozna etiketa koja je krenula za Holandiju, u Holandiju u 2 restorana gde Mišelinova zvezdica Bermet se pije. Ja sam napravio jednu lepu priču i ja se nadam da će Bermet biti jedan produkt, proizvod Srbije koji će osvojiti svet. Predstavite se. Zovem se Nenad Bermet Aleks, od oca Aleksandra Ratković. Ne mogu da stanem na menicu da se potpišem, mnogo mi dugačko ime. Zaštitio sam Bermet. Pa teško ste i u kadar stali, Bog. Pa da vam kažem, pa sa 105 kila ize Sremca koji nema metar i nešto.